Ministar prosvete Žarko Obradović doneo je rešenje da se raspusti školski odbor Požarevačke gimnazije i da se sa mesta direktorke razreši Andrejana Milić, zbog čijeg postavljenja zaposleni u toj školi štrajkuju. A da li je ovom odlukom ministra Obradovića stavljena tačka na ovaj slučaj koji je neočekivano uzburkao duhove i ukazao na još jedan problem koji opterećuje prosvetu, saznaćemo od našeg današnjeg gosta, gospodina Leonarda Erdeljija, predsjednika Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Dobro jutro ili dobar dan i dobrodošli na televiziju Kopernikus. Hvala. Evo, gospodine Erdelji, videli smo proteklih dana, vi ste bili u centru vrlo burnih aktivnosti, bilo je protesta u Požarevcu. Kako je čitava stvar počela? Čitava stvar je počela tako što je to u stvari nasilje politike nad strukom. Izvršena potpuna politizacija celog obrazovnog sistema, znači podeljene su parohije, imate i finansije i prosvete. A sad u okviru prosvete mi ćemo da radimo šta hoćemo. Znači, prvo ćemo posmanjivati sve načelnike, pa ćemo staviti iz naše stranke, znači SPS, pošto je to sad njihova parohija. Tako je počelo što je, imali su vršioce dužnosti, normalno, ali konkurs je zakasnio dve nedelje, zato što nisu imali pogodnog kandidata. Pa su onda našli pogodnog kandidata, pa su ga doveli iz druge škole, to je ta gospođa koja je razrešena. I onda su na školskom odboru glasovima 6-3 glasali za tu kandidatkinju koja nije dobila ni jedan glas nastavničkom veću, znači od zaposlenih. Nisu prisustvovali tom savetu u tom školskom odboru, toj sednici, ni predstavnici učeničkog parlamenta, što je obaveza po zakonu. Znači u ovoj zemlji se krši zakon selektivno, znači ja mogu kao ministar da kršim zakon, drugi ne smije da krši. I to ja ne bih nazvao štrajkom, to bih nazvao jednim buntom. I nastavničko veće je srozano. To je stručni organ, najstručniji organ u školi koji su činjeni svi nastavnici. On je sveden na neko puku, onako, to mišljenje ne mora da prihvati ministar, on to sam kaže, on je sinoć rekao na BN televiziju, ja mogu kod mene kasa, ja mogu da radim šta hoću, mislim, to je strašno tako reći. Onda je to nastao bunt roditelja koji su rekli, čije su ime glasali ti predstavnici roditelja u školskom odboru, čime? Oni su rekli da su tajno glasali, razbežili su se, i onda se pojavila ta gospođa i onda je tog dana nastao bunt. Ja bi postavio okrenuo malo drugačije. Zašto je to trajalo 8 dana? Da li ministar morao da reaguje prvi dan, ako već ministar prosvete? Da li njemu neko to objasnio da je ta žena imala 0 glasova, a da je ova žena imala preko 60, ne znam koliko glasova, znači bez jednog... Mislite na prethodnu direktorku da, koja je bila vršila s dužnosti? Da, ni kraćeg mandata, ni veće bruke, znači 8 dana je bila direktorka, ne znam kome, pošto se zaključilo kancelariju, zaključilo i školu na kraju, i za to izdao revolt i roditelja i učenika, i mislim da je celokupna javnost Požarevca bi njihovoj strani, advokatska komora, to je izazvalo gnev kod ljudi. Samo da kažemo, prethodna direktorka je pripadala kolektivu Požarevačke gimnazije. I ona je sad imenovana za vršioca dužnosti rešenje ministra. Znači, to je najdje, kažemo, neki kompromis napravljen. Ali mi smo postavili pitanje zašto je moralo doći do toga. To sad čeka sve škole, pa negdje je to prošlo u Kragovicu, Negotinu. Ali to čeka sve škole, znači 900 prilike mi računamo, direktor treba bude izabrano. Postavili se drugo pitanje, kako se školski odbor imenuje? Zakon je tako napravljen da se vrši strahovita politizacija po zakonu. Ja bih postavio jedno pitanje. Prvo je skupština prekršila sobstveni poslovnik i ustav ili donela zakon po hitnom postupku, što je nespojivo. Zakon se po hitnom postupku donosi od kada je u interesu za odbranu zemlje ili ako se ne donese zakon, onda se velika šteta zemlji. Oni su iskoristili 31. august. Govorimo o zakonu o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Da, oni su mnogo, mnogo, mnogo loših posljedica. Mi smo uradili jednu strategiju koju smo ponudili, ja ću vam reći posle kome smo, gde smo bili na kom sastanku. Oni su 31. augusta imali blokadu, oko 250 škola nije primilo platu, blokada je bila, kasnila je plata 5 dana, da bi se skrenula pažnja. 31. se ne usvaja zakon, a 1. septembra počinje školska godina. Bog zna kakve strategije. Onda smo došli u situaciju da smo bili zatečeni. Sva tri sindikata su potpisala pre toga da neće početi školsko godine ukoliko se ne prihvate amandmani sindikata. I dozvolite, nismo mi sindikat koji prodaje polutke, ne znam, ide na letovanje i s oproštenjem gaće na popust. Mi smo sindikat čisto strukovni, znači ljudi koji rade u nastavi. Struka se u ovoj zemlji uopšte ne pita u bilo kog segmentu. A šta su sadržavali ti amandmani? Šta je bio njihov zajednički imenitelj? Pa bilo je recimo da ne može da se mišljenje od nastavničkog veća, ako nema 1/3 glasova,
Ne može da bude i direktor škole, nema poverenja. Kako će onda sarađuje sa tim ljudima kad nema ni jedan glas od kolektiva? I stvarno mislite da neko može da sarađuje. I da neko bude toliko tvrdoglav da zaključa 4 dana školu, da roditelji su na ulici, deca na ulici, zaključa se u kancelariju i neće da podnese ostavku. Ja mislim, to je već pitanje morala. O moralu i politici to ne treba pričati. To nema u politici morala. To je, mislim, ovo više nije silovanje zakona, nego, kako smo mi to rekli, silovanje zdravog razuma. Mi smo intervenisali, pitali smo zašto ta škola stoji na ulici, pazite, kraje školske godine, to su maturanti, to su, ne samo maturanti, to su đaci prvog razreda. A zašto neko nije postoje pitanje, zašto su oni jedinstveni? Kaže, manipulišu se decom. Pa nije to manipulisanje deca ako roditelj dođe da brani svoje dete, ostavi pacijenta. Zubar je došao da kaže, ja sam došao da brani moje dete. I ako želi da direktor njegovom detetu bude neko koji je stručno za to... A ne razume da, zašto to mora se uradi na brzinu, preko noći. Saglasnost se stigla odmah preko uveče. Ja sam sklon verovanju da, recimo, ministar nije to možda ni pročito, jer on potpisuje da njemu to neko dao. Da ja bi da sam ministar pogledao, ako ovdje ima 56, ovdje 0, ja bi razmislio o tome. Da li vi zapravo tvrdite da iza imenovanja gospođe Andrejane Milić stoji politika? Isključiva politika, ne samo nje, nego... A može li se vama prebaciti da iza vašeg bunta eventualno stoji politika? Ne stoji, i mi smo rekli... Prethodna direktor vršila dužnosti, da li je ona pripadala nekoj političkoj stranci ili bila makar simpatizer? Nije, da li simpatizer, pazite, svako nekog simpatiše, ali kod nas je, bar ja znam, za Uniju, uglavnom odboru ili bilo ko, nije član ni jedne stranke. Ili sindikat je sam po svojoj definiciji opozicije svakoj stranci. Mi smo se i onda borili protiv politike. Mi imamo tu nesreću da mi u političkoj podeli resora, znači kad se plen deli na izborima, pripadne ministarstvo prosvete nekom po političkoj liniji, ne o struci. Mi smo do sada izdali 4 knjige. Mi od prošlog je zapraženo skup, recimo, naučnih koji smo mi organizovali 25. i 26. decembra u Čačku, gde je došla žena Srpkinja, direktor borda svih dekana na Berkliju koja je rascepila ovaj obrazovni sistem. Tu su dolaze velike autoritete. Skupili smo 10 ljudi koji znaju šta kaže o obrazovanju. Tema je bila obrazovanje, koje su perspektive. Mi perspektive nemamo, nemoj da se lažemo, mislim, nemamo ni strategiju, zakon je očajan, pokazuje se. Da li, dakle, ovaj zakon još više otvara vrata politizaciji školstva? Kako da ne? Dakle, tek sad, vi očekujete da će tek sada doći do pravog talasa političkog imenovanja, kadriranja? Pa već je počelo, negdje je to prećutano, ali još u Požarevcu smogli snage, to nije štrajk, to je bunt. To se očekuje, sad pazite, bit će imenovanje direktora po celoj Srbiji, po novom zakonu. I sad žure što pred imenovi direktore, promenili se školske obore, neke školske obore čak ne istekao mandat, ali lokalna samouprava je. Da bi ubacila svoje ljude, smenila ove 3 predstavnika društvene zajednice, lokalne samouprave, ubacila 3 nova čoveka. Oni su rekli ovako, recimo imate jedan grad, 5 pripada SPS-u, 3 novoj jedinstvenoj Srbiji, on je obično preškolsko, zna se tamo gde su pare, pa onda kažete, ovo pripada demokratskoj stranci, ne znam, G17 ima gimnaziju, oni podele, znači, škole. Podela plena, jel? Pa da, normalno, podele škole, onda će postaviti svoje direktore na silu. A koji su direktor, jer niko ja koliko mu kolektiv omogućava. Mislim, nemoguće je tražiti nekog sa strane da dođe u školu, neka dođe. Ali sa planom prove, nema da me ubeđuje niko da je ta žena došla s nekom vizijom. Ta gimnazija ima 187 godina konkretno, tradicije. Ta gimnazija ima koliko studenta na budžetu koji su položili prijemni ispit. Ta gimnazija ima hor koji je drugi u Evropi. Ta gimnazija u vreme štrajka su deca učestvovala takmičenja osvajale nagrade. Znači, kvalitet je tu. Nemoj da pričamo o kvalitetu.